Gospodine Glišiću, odgovorite vi na ovo pitanje. Bili ste opozicija, pa do duše i dalje ste opozicija. Da li je ovo mešetarenje i taj izborni inženjering? Pa naravno, izborni inženjering je nešto što se ovde radi, ja mislim, već 30 godina od kad smo vratili parlamentarizam i to je nešto što je svaka vlast radila. Ono što je, recimo, bila velika izborna krađa 2012. godine, kada je pokret kome smo pripadali tada i ljudi iz Narodne mreže, bio brutalno pokraden na izborima, niko nije reagovao jer je politički koji klasi odgovaralo da novi igrač se ne pojavi. Ideje koje smo mi tada zastupali su ideje koje sad recikliraju i mi Glas iz naroda, i mi Snaga naroda, i Novi DSS, i Zavetnici. Svi oni to recikliraju, samo tada se niko nije setio da kaže ljudi, pokradeni su ljudi. A da ne pričamo o izbornim mešetarenjima koje su bila i pre toga, pa 96. 97. kada su građani morali brani izbornu volju. Znači, mi ovdje imamo jedan dugotrajan sistemski problem koji nije vezan za aktuelnu vlast, ali aktuelna vlast, kao i svaka vlast, to koristi za svoje inženjeringe da sebi namesti izbore kako bi im odgovaralo. Međutim, preko puta u opoziciji su ljudi koji su to radili kad su bili na vlasti. Prema tome, tu je taj problem što nekako se ovo pretvara, ovaj galimatijas koji imamo, gde jedna i druga strana ima ozbiljne argumente, i gospodin Milićević i gospodin Vukadinović. Ali sve se nekako pretvara u sindikalnu borbu političkih partija. A ono što je suštinska priča jeste pitanje koje, recimo, mogu da pohvalim Novi DSS koji je danas principijalno reagovao pa nije došao na te pregovore, bez obzira što je dobro da se pregovori kakvi god održavaju institucijama, jer je bolje to nego one nerede koje smo imali neki godinu. A kad ste spomenuli principijalnost novog DSS-a, da li vam je principijalno da oni promene praktično svoju, znam, ok, kažete za to, ali pitanje principa njihove politike da od jasno desnog prave koaliciju sa Srbijom protiv nasilja. Oni to objašnjavaju potrebom sistemskog rešenja i ostao promenom sistema koji je najgori i ostao, ja to ne podržavam i mislim da je to pogrešan politički potez, jer mislim da treba da se ostane dosledan svojim idejama, da ono o čemu treba se razgovara u celom opozicionom bloku jeste pitanje pripreme za bilo koje izbore i ono što je totalna neodgovornost sve te opozicije, da oni nemaju ozbiljne čuvare kutija, a to je 18.000 ljudi koji treba sačuvaju glasove, ljudi koji te glasove daju. Znači, zamislite, vi dolazite kod nekoga i kažete dajte mi glas, a onda ne možete ga sačuvati. A to ne može da se kaže da je to problem vlasti, jer vaši čuvari kutija potpisuju zapisnike. Znači, ako to pogledate, to je jedna njihova neodgovornost. Međutim, slažem se sa gospodinom Vukadinovićem, onaj ko je najjači, i to toliko najjači, je najodgovorniji za taj izborni proces. Ali da bi bili pošteni, moramo kažemo da je i to nešto što se već 4-5 godina menja. I menja se. Neke stvari su poboljšane, bolje su nego što su bile, bolje nego što su bile u nekim prethodnim režimima. Ali suštinski, ono što je suštinsko pitanje koje se tiče birača koji glasaju protiv ove vlasti zato što misle da ona možda klizi suviše u susret gospodinu Hilu i gospodinu Žofreu, a to je ozbiljno pitanje, jer ko je najbolje prošao na prethodnim parlamentarnim izborima? Pa gospodin Hill, imate preko 50% ljudi u ovoj zemlji koji kažu nećemo u evroatlantske integracije, a u parlamentu imate preko 80% poslanika koji će za to da glasaju. Znači, to je totalna deformacija. Koliko ste rekli, izvinite, samo? Preko 80% poslanika koji će glasati za evroatlantske integracije. Za NATO? A šta je Evropska unija danas? A šta je danas Evropska unija nego političko krilo NATO? Nemojte, molim. Pa mislim, ako ste za put u Brisel, vi ste za put u Vašington. Nije to sasvim jasna distinkcija između spoljne politike i vojnog opredeljenja. Od 22. februara 2022. Evropska unija je postala sluškinja NATO-a i ne možete ući u Evropsku uniju da ne uđete. Ministar Milićević je ovde upisao teze dok ste govorili. Samo da iskoristim, da samo završim ovo što je vrlo bitno, jeste šta danas na tim razgovorima traži gospodin Hill i gospodin Žofre. Šta radimo mi sa Odirom koji se nije osvrnuo na onu krađu i bezobrazluk na severu Kosova i Metohije gde su glasali i to nije problem. I kako takva institucija može bilo kome ozbiljnom u ovoj zemlji da bude predstavnik bilo čega? E, to je pitanje i za vlast i za opoziciju. Gospodine Glišić, da li vam ovde prema svemu što se dešavalo prethodnih dana i nedelja ukazuje da će doći do bojkota i u opoziciji su vrlo različiti tonovi. Danas je Pokret slobodnih građana izašao iz tog poslaničkog kluba sa Strankom slobode i pravde. Ne slažu se oko toga da li treba bojkotovati izbore. Tako je i u drugim strankama. Jel vlast treba da zabrine to što se ipak najavljuje ta mogućnost? To je, što se tiče probriselske opozicije koja je ovde pretežnija, iznuđeni su to potezi. Jednostavno vidi se da nije postojala neka jasna strategija, jer u bojkot vi ne ulazite tako što se začudite, nađete se u bojkotu, pa onda pozivate ljude da učestvuju u bojkotu koji bi trebalo da bude aktivan ako hoćete nešto da promenite. Bojkot je uvek posledica jednog velikog narodnog pokreta koji neće više da trpi ono što mu se ne sviđa i kaže više neću da
poštujem pravila igre, neću da idem ni na izbore. Obično to onda ima smisao kad imate jedan jak pokret koji traži nešto i onda na kraju bojkot bude jedan od načina borbe. Ne može bojkot da vam bude politička platforma. A jel sada opozicija ima razlog da pristupi bojkotu? Opozicija uvek ima razlog da pristupi bojkotu, kao što i pre imala, kao što će imati i posle. I ostalo, mi imamo suštinski problem. Jedna stvar je razlog, pravi razlog, a druga stvar je pravo. Ne, ja govorim o tome da mi, ako hoćemo ozbiljno da kažemo da je naš izborni sistem problematičan, to je nešto što niko ne osporava. To čak ni na vladajućoj stranci, zato su i ušli ovaj proces pregovaranja i čak dok sam bio opozicioni poslanik, u jednom dogovoru su i neke amandmani koje je Narodna mreža predlagala prihvaćeni od vladajuće većine. Znači, bilo je tog razumevanja, svi shvatili u političkoj klasi da mi moramo da prilagođavamo izborni sistem i da ga menjamo. Pre svega, problem je veliki nama na lokalu, što bez neposrednog glasanja za odbornike mi imamo problem što potpuno dobijamo ljude koji, krijući se za svojih partijskih lidera, nisu kvalitetni da vode opštine. Tako da tu će puno problema biti. E sad, šta je problem, mislim, probrislavske opozicije, kako je nastupila? Vi ste krenuli sa pričom da je sve u redu. Vaši čuvari kutija su ispotpisivali zapisnike. Odjednom je onda nastao problem. Kad ste podigli sve na problem, onda ste rekli velika je bila izborna krađa. U redu je, ajde da vam verujem. Ali onda ne možete da uzmete mandate, da uđete u skupštinu i uzmete mandate. I od tog trenutka narod koji ih je podržavao, pričemu 24% pro-briselskoj opoziciji su dali mnogi ljudi koji njih doživljaju kao najozbiljniju opoziciju, a ne zato što ih ideološki podržavaju. E, ti ljudi su sad razočarani i odjednom vide ljude koji kažu velika je bila izborna krađa, ali mi ćemo ipak da uzmemo mandate. Čekajte, a mene pozivate da sutra protestujem, da možda dođem u sukob s nekim na ulici i ostalo, a vi ste uzeli mandate i onda vam cela strategija u pregovorima za beogradske izbore nikad nije jasna, nego čas jedni hoće, drugi neće, dođete u situaciju da vam je bojkot izgovor, a ne ozbiljna platforma gde vi znate šta hoćete s tim da postignete. Gospodin Vukadinović se bavi, da li bi bojkot potencijalni, u stvari, da li mislite, da li imate mišljenje šta će opozicija sada uraditi? Oni su na klackalici, ne slažu se svi i danas sam gledala ko šta kaže. Radomir Lazović nije sasvim siguran. Pavle Grbović jedno, Đilas drugo, Marinika Tepić treće, Zoran Lutovac zajedno sa njima. Znači nisu se dugo, Vladimir Gajić nešto takođe je za izlazak na izbore. Šta mislite, šta će preovladati? Pa ja mislim da je bojkot ovde iznuđena stvar koja je kao jedna od ideja. Tako se ozbiljan bojkot ne sprema. Ozbiljan bojkot mora bude aktivan, mora naravno da kad je aktivan mora se paziti da ne ispadne nasilan, što je dosta teško. To sve govori o tome da to treba bude poslednji čin jedne platforme političke. Međutim, ovde je to kao neki izgovor u kome se čak ni oni nisu dogovorili. Tako da ja očekujem da će oni na parče ulaziti u izborni proces svako samostalno, ali je vrlo bitno, sad bi ovde sam dovezao na ovo što je gospodin Milićević rekao, pošto smo u takvom istorijskom trenutku koji je vrlo neprijatan, gde smo pod velikim pritiskom i da je potrebno narodno jedinstvo i vladajuća koalicija to sa svih nivoa traži. S druge strane bi podržao ovo što je rekao gospodin Vukadinović, da ako to tražite ne možete reći mi patrioti i oni izdajnici. Ja sa probriselskom opozicijom i kad kažem probriselska ne mislim ko njih podržava, nego njihov vrednosni sistem je da je put u Evropsku uniju po svaku cenu ispravan. Samo što i kad tako, a svi znaju da sam žestoki protivnik takvog jednog koncepta, nikad ih ne nazivam nepatriotama. Zato što može i neko ko tako vidi, isto kao i u vladajućoj koaliciji, da smatra da to je patriotski interes. Druga je stvar što ja duboko verujem da je pogrešno bilo kakva priča o evropskim integracijama, jer one više nisu evropske, one su danas evroatlantske. I mi moramo kao narod da se borimo protiv toga, ali u isto vreme to moramo pošteno da uradimo jednim poštenim referendumom, da vidimo šta većina naroda misli i da onda zauzmemo jedan geostrateški pravac, a onda će se desiti da ove bure u čaši vode ne budu bitne, jer ima mnogo ozbiljnije probleme koje i vlast prepoznaje, a i opozicija danas prvi put je probriselska nastupila suverenistički, napustila je skup protiv volje Hila i ovoga iz Evropske unije. Tako da to pozdravljam.